Fenil Ivanoviću, srećan na ovakvu dinu. Izvolite. Po drugi put, čestitam. Ja sam malo pre ovo nazvao lepom utakmicom. Zaista je bila lepa utakmica. Bilo je zadovoljstvo da gledamo vama da vodite, a igrači su uživali, rekao. Tako je, kao što smo i najavili, utakmica imala ogroman značaj i ovom utakmicom smo faktički prošli u play-off, obezbedili opstanak. Imamo još jedno kolo pre kraja, mi smo sada sigurni u play-offu, što je za ovu ekipu, za način na koj, u kojem smo trenirali, radili, jedan ovako konkretan uspeh. Ja se zahvaljujem svima. Tek sada ćemo krenuti da radimo, sada smo bez ikakvog imperativa, tako da očekujem još bolje igre. Možda je rezultat malo previsok, u nekom trenutku ga nisam realno ni pratio, ali momci su odigrali odlično. Prva četvrtina je bila fantastična, druga četvrtina je pripala ekipi Radnika, koja je pogodila što šta, najavila svoje kvalitete. Međutim, drugo poluvreme smo odigrali baš dobro, tako da ovoliki broj poena reći da je, pardon, da je neko nezadovoljan, bilo bi smešno. Pozdrav sam Vasiljevića, evo on se igra s decom, kažete mi reći da o njemu. On je Vasiljević, sad će on da kaže. Ogi! Ogi, dođi, Ogi! Ogi je debitovao, on je momak od koga, kao što smo rekli, očekujemo puno od 2002. godište, a dalje će on. Ogi, izvoli. Dođi, Ogi. Sve najbolje. Ispunio očekivanja. Ono što vidim kod njega, to je da ima skočnost, jak korak, metan u ruku, da se pogrešio. Pa, zato je došao.